imali protiv, imali uzdržan, ko su članova opštinskog odbora, stiglo je 7 predloga. Šta da vam kažem, eto naš mali lajkovac dođe jedan svjetski čovjek, naš, Vuk Jeremić. Hvala mnogo i za početak da čestitam svima na hrabrosti da se napravi odbor u mestu u kome nije smeo da se napravi odbor Narodne stranke, jedno od najtežih okruga u Srbiji. Strah i trepet u ovom kraju je neki Darko Glišić. Ja stvarno sam u životu bio konfrontiran sa, mogu da kažem, jedno daleko ozbiljnijim stihovima nego što je on, ali eto, došli smo u situaciju da on danas bude etalon neke odluke, da li će nešto da se događa, da li neće da se događa, i zato mi je drago da ovde vidim ljude koji se ne plaše što su ovde, koji nisu otišli kada su se uključile kamere, i mogu da kažem da je sve više gradova i sela i opština u Srbiji gde se uprkos svim pritiscima, svim pretnjama i svemu što se stavlja u točkove, svim klipovima koji se stavljaju u točkove, grade i rastu odbori Narodne stranke. Pre nekoliko dana, verovali i ne, formirana je stota teritorijalna organizacija Narodne stranke. Za svega 9 meseci stigli smo do okrugle cifre 100, dakle na 70% teritorije Srbije, računajući i Kosovo i Metohiju, pošto smo mi stranka koja, kada kaže Srbija, podrazumeva i teritoriju Kosova i Metohije. Na 70% teritorije Srbije postoje teritorijalne organizacije Narodne stranke. Drago mi je da danas u punom formalnom smislu to pravimo ovde. I to je jedan od najvažnijih razloga zbog čega režim osjeća veliku nelagodu. Ovo je stvar koja se protivi zakonima gravitacije, taj rast ove stranke. Nijedna politička organizacija u Srbiji sa opozicionog spektra ne beleži rast već mesecima, možda i godinama unazad. Jedina stranka koja je formirana od ustoličenja aktuelnog predsednika, čime je počela jedna nova etapa diktature, jedina stranka koja je formirana i jedina stranka koja raste, jedina politička organizacija koja nije, da kažem, sasečena u korenu na početku, je Narodna stranka. A razlog zašto je to tako je zato što smo bili vrlo pažljivi, između ostalog, i kada je reč o odabiru ljudi kojima ćemo dati poverenje da nas predstavljaju svojim licem, svojim imenom, onim što znači u svojim lokalnim sredinama, ko će biti lice Narodne stranke u opštini, u selu, u određenom gradu. I mogli smo da idemo mnogo brže, mogli smo da na steroidima formiramo organizaciju, ali opredelili smo se za drugi put. Opredelili smo se za organski rast, opredelili smo se za to da čekamo dok pravi ljudi ne prepoznaju da je ovo prava stvar i jedina zdrava stvar sa kapacitetom da raste u Srbiji i da se suprotstavi jednoumlju i diktaturi koja je, nažalost, ponovo u Srbiji zavladala. I sad ja mogu da pričam kako je došlo do našeg povezivanja i mnogi mi ne bi verovali, ali ti si meni poslao poruku na Instagramu. Jeste, tako je. Ja sam odgovorio na Instagramu. I prva reakcija je bila, ajte, molim vas, samo prenesite Vuku Jeremiću, pošto znam da on to sigurno sam ne radi. Da mi bi stvarno volili... A imao sam kontakt Miloša Garića. Ali kad si poslao poruku, prvo nisi mislio da sam ja koji to odgovara. Ja stvarno odgovaram na svoje poruke. Ja se trudim...
možda ne mogu da odgovorim odmah, ali ne dozvoljavam da ne odgovorim nekom. I tako smo se, prvo smo počeli da se dopisujemo, pa smo se posle toga i našli, pa smo razgovarali. Ja sam poslednji put dobio jedan izvanredan poklon, jedan paket paradajza koji je bio savršen, mogu da kažem. Svaka čast, stvarno svaka čast. I sad, neću da se nemećem, ali ako ostalo još malo paradajza, šalim se, naravno, puno mi je srce što sam danas ovde. Mislim da ulazimo u jednu izuzetno važnu fazu naše borbe. Ona je važna iz dva razloga. Prvi razlog je taj što danas Narodna stranka predvodi jednu zajedničku akciju za širenje opozicionog fronta, odnosno objedinjavanje opozicije. I već koliko sledeće nedelje dogodit će se prvi zvanični skup nove udružene ujedinjene opozicije Saveza za Srbiju. Savez za Srbiju je začet tako što je Narodna stranka zajedno sa još nekoliko saboraca sa beogradskih izbora, gradskih izbora koji su se dešavali ove godine, odlučila da taj savez sa Beograda proširi na celu Srbiju. I eto, nalazimo se tu gde se nalazimo, počinjemo sa zajedničkim radom od sledeće nedelje i potpuno sam uveren da će na kraju čak i oni koji u ovom trenutku zbog toga što gaje izvesne rezerve nam se nisu pridružili, da će svi na kraju biti zajedno i svi na kraju stati u jednu kolonu. Apsolutno sam uveren da im je potrebno objedinjavanje da bi mogli da se odupremo ovima koji su spremni na sve, koji se ne libe da zloupotrebljavaju i ljude i državne resurse i sve ostalo u odbrani vlasti. A dolazi jako ozbiljan trenutak za ovu zemlju i za ove koji su vlast uzurpirali i zloupotrebili. A to je odlučna faza u procesu rešavanja kosovskog pitanja. To će se desiti ovako ili onako, a možemo da pričamo o tome šta su očekivanja, to će se desiti ove godine. Ove godine je đavo došao po svoje. Odnosno, ove godine je došlo vreme da oni koji su danas na vlasti ispune obećanje onima koji su ga napravili u trenutku dolaska na vlast. A to je da Srbija konačno stavi potpis na punu nezavisnost i državnost Kosova kao države članice Ujedinjenih nacija. I to je ono što režim planira u narednih nekoliko meseci. Nemojte imati zrno sumnje da je to ono što se od njih očekuje. To je ono što su dobili i to je ono što moraju da potpišu. Nisu mogli da veruju da za uzvrat im neće biti ponuđeno ama baš ništa. A takva je situacija. Pred državnim rukovodstvom Srbije je jedan dokument u kome eksplicitno piše da Srbija više neće blokirati Kosovo za članstvo u međunarodnim organizacijama. Stavili Srbija potpis na taj dokument. Nema više veta Rusije i Kine u Savetu bezbednosti, nema više prepreke da Kosovo kompletira u međunarodnom pravnom smislu svoj subjektivitet i time ostvari punu državnost na nepovratan način, trajno. To bi bilo u tom trenutku nešto što ni vi, a ni buduće generacije sasvim sigurno ne bi mogli da isprave. I ovoga trenutka trese im se ruka. Nisu
do kraja ubeđeni da to smeju da potpišu. Hrabre se, govore svašta o svima nama koji su protiv toga. Na televiziji ćete videti sve jaču i sve goru propagandu po tom pitanju. Pokušat će da nas uplaše da je alternativa tom potpisu neki rat, neke nove sankcije. Ništa od toga nije istina. Jedino što je pod znakom pitanja, to su njihove fotelje. Ako ne potpišu, neće više imati onu vrstu podrške iz inostranstva kako su do sada imali. I toga se jako plaše. Mislim da treba da uradimo apsolutno sve da kod njih strah od činjenja praktično veleizdaje, da strah od činjenja toga kod njih poraste. Da im zaista zadrhti ruka i da to ne potpišu. M, zato što ja verujem da bi ovde, da ovde ima malo ko želi da bude deo generacije koja je posle mnogo stotine godina prva generacija u ovom narodu i ovoj zemlji koja se svojevoljno odrekla Kosova i Metohije kao dela svoje teritorije, M zbog toga što će biti lakše sutra nakon što više ne budu imali takvu vrstu podrške kakvu imaju na zapadu. Ja sam se u životu nešto malo bavio međunarodnim odnosima, tako da vrlo dobro znam kako sa svetom razgovarati nakon što se ispostavi da kao što su slagali svakoga do sada, sami sebe, nas, da su tako isto slagali i njih kojima su obećali tako nešto prilikom dolaska na vlast. Ja naravno lično smatram da je Kosovo mnogo više od običnog dela teritorije. Ne bih sad ulazim u to zašto, to su moja intimna osjećanja, vezana su i za našu istoriju i za svetinje koje se nalaze širom Kosova i Metohije, ali ja potpuno dozvoljavam da se neko drugi možda osjeća drugačije, da to možda nekome ne znači, da ima neke druge prioritete u životu i to je potpuno legitimno. Mi smo jedna stranka u kojoj vlada demokratija i potpuno je u redu razmišljati ovako ili onako. Moje intimno mišljenje je da je Kosovo važnije od samo dela teritorije. Ali dobro. Postoji jedan vrlo praktičan razlog zbog čega mi ne bi trebalo nikako da dozvolimo Aleksandru Vučiću da počini akt veleizdaje. A taj praktični razlog je sledeći. Ukoliko on to uradi, za njega više nema nazad. On će morati da nastavi da to daje nacionalne interese jedan po jedan, jer njemu nakon potpisa na kosovsku nezavisnost niko osim stranaca neće moći da sačuva vlast. A tada će da ga ucenjuju za sledeću, pa za sledeću, pa za sledeću stvar. Dakle, nemojte misliti da potpis na kosovsku nezavisnost, da je to to, da je to kraj. Posle toga slede neki drugi zahtevi. Slede zahtevi za Republiku Srpsku, slede zahtevi vrlo moguće i za neke druge delove teritorije Republike Srbije. Vi vidite da on već danas počinje da priča šta ćemo sa Vranjem. To su vrlo neodgovorne izjave. I ono što on predstavlja kao nešto da nema alternativu. Evo ja vam kažem, ima alternativu potpisu na kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama koje ne mora da vodi u bilo kakav sukob, u bilo kakav rat, ne mora čak da vodi ni u prekid normalne komunikacije i odnosa sa bilo kojim delom sveta, sa bilo kojom vladom ili administracijom, uključujući i onu administraciju u Prištini, koja za Narodnu stranku nikad neće biti koaliciona kao što je za Srpsku naprednu stranku. Podsjetit ću vas, Srpska napredna stranka je koalicioni partner Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija u vladi takozvanog Kosova. Ali to na stranu. Narodna stranka nije protiv pregovora,
nije protiv razgovora, nije protiv traženja rešenja koje bi na kraju manje ili više bilo tako da zadovolji sve. Ali ovo što se trenutno nalazi pred Srbijom je ništa, a za uzvrat potpis na trajno odricanje od Kosova i svega onoga što Kosovo znači. Ne samo u duhovnom smislu, već i u materijalnom smislu. Oni 6 godina pregovaraju u Briselu i nisu otvorili pitanje imovine na Kosovu i Metohiji. Privatne imovine, državne imovine. To je neko uzeo i koristi. To su desetine milijardi evra. Danas Zapad je taj koji tu sedi za stolom i glumi neutralnog, da kažem, arbitra u pregovorima, ali ajde, tu su, gde jesu, mora i sa njima da se razgovara. Kada nekome na Zapadu otvorite pitanje imovine, taj ne može da vam kaže ne. Malo ima stvari koje su na Zapadu zaštićene teme. Imovina je jedna od tih. Kako možeš da razgovaraš u stolici Kosova i Ujedinjenih nacijama nakon 6 godina gde nisi ni dotakao pitanje, čekaj, šta je s tim stanovima otetim? Evo, to su ljudi kojima su oteti stanovi. Neki su ih prodali, ali neki nisu, nekima je to oteto. Šta je sa tim njivama? Šta je sa tom zemljom? Neki su je prodali, ali mnogi nisu. Šta je s tom elektroprivredom? Šta je s Trepčom? Šta je s Telekomom? Pa to je neko ulagao, to je neko pravio. Ajde sednemo i da razgovaramo. Šta je, čije, koliko je ko uložio i kako ćemo da rešimo taj imovinski problem. Druga stvar, šta ćemo sa tim crkvama i manastirima na Kosovu i Metohiji koji još uvek nisu uništeni i spaljeni, koje trenutno čuvaju neki vojnici KFOR-a. Sutra će ti vojnici KFOR-a da se povuku i da odu. Šta će da ostane? Ako ćemo da govorimo o nekom rešenju, kompromisnom, pravednom, dugotrajnom za Kosovo i Metohiju, kakva će biti zaštita tih manastira i crkava? Ko je garantor da ta zaštita će biti takva da važi i sutra kao što važi danas? To su sve teme, vrlo ozbiljne teme za razgovore koje srpska strana nije otvorila. Zapravo, srpska strana nije otvorila ni jednu temu od vitalnog interesa za građane Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji, niti za državu Srbiju. Davala je jednu po jednu stvar u tim kosovskim pregovorima. Dat je Kosovu pozivni telefonski broj. Rasformirana je mreža bezbednosti kao deo MUP-a, koja je postojala na severu Kosova i Metohije, čak i posle 1999. godine. Rasformirani su sudovi na severu Kosova. Postavljena je granica i granični prelazi. Jedna po jedna stvar je davana. Ništa nije dobijeno za uzvrat. Ništa nije dobijeno za uzvrat na Kosovo i Metohiji, ali dobijeno je za uzvrat nešto drugo. A to je da spoljni svet okrene glavu od činjenice da ovde vlada jedna korumpirana grupa ljudi koja je sve bliže i sve čršće u zagrljaju sa organizovanim kriminalom, do te mere da više ne možete ni da pravite razliku između toga ko je vlast, a ko je kriminal. Dozvoljeno im je da ne postoji malte ne ni jedan slobodan medij u ovoj zemlji. Dozvoljeno im je da može da izvršna vlast naređuje sudovima šta da rade. Evo, u mom slučaju, ne znam da li znate, ja sam tužio predsednika Vučića zato što je o meni izneo more laži i neistina i sud je proglasio da ga imunitet predsednički štiti od toga. A ja sam ga tužio u parničnom postupku. U parničnom postupku nema imuniteta. A čak i da ima,
onaj koji uživa taj imunitet, taj treba da se na imunitet pozove. To nije on uradio, nego uradio sud za njega. Potpuni skandal, smeh. I dobijem, naravno, informaciju, naši advokati dobiju informaciju iz Višeg suda u Beogradu, pa kaže, pa nemojte ljudi oko ovoga da pravite ovoliku gužvu, pa dobro znate da su zvali. Odakle su zvali? Kaže, od ozgo su zvali. Sad kad se u Srbiji pokaže ovako, misli se samo na jednu i jedinu adresu. Sve ostalo su periferni glumci. Postoji samo jedan koji naređuje sudovima kako da presude. A naredio je kako da presude zbog toga što nije smeo da se sa mnom nađe u sudnici. Jer da se našao sa mnom u sudnici, da se po prvi put našao lice u lice sa bilo kim, koji mu se ne klanja i koji mu se ne ulizuje, to bi bio jedan interesantan susret, otvoren za javnost, kao što i sva suđenja jer su otvorena za javnost. Ali on ne sme da se suoči, ni na televiziji ne sme da se suoči, ni u sudnici. A tvrdi da je mnogo hrabar. Kaže pre neki dan, svima ću da im kažem u lice šta mislim, dva sata ću govoriti u kameru. To je čovek rekao. Ja sam to postavio na mreži. Ljudi su prvo mislili da je vic i mislili su da je montaža. Ali nije. On je to stvarno rekao. On stvarno doživljava da komunicira sa ljudima tako što ovako gleda u kameru i govori sve ono što govori ja. Prosto ne mogu da ponovim stvari koje on kaže, pošto bilo bi mi sramota pred damama i uopšte teško mogu sebe da zamislim da koristim takav rečnik. Ali to na stranu. Da se vratim na ono što sam govorio. Mi ćemo kao stranka, verujem da i svi ostali članovi budućeg Saveza za Srbiju će u tome pomoći, od sutra krenuti da skupljamo potpise širom Srbije protiv kosovskog članstva u Ujedinjenim nacijama. I podsjetit ću vas, nije to uzalud skupljanje potpisa, jer ukoliko skupimo veliki broj potpisa, a ja verujem da hoćemo, jer ogromna većina ljudi u ovoj zemlji, pa čak i oni koji danas glasaju za Srpsku naprednu stranku, čak i oni koji su u nekim rukovodećim telima Srpske napredne stranke, ja verujem da takvih ima, nisu baš srećni i zadovoljni što ova vlast sprema ovakvu vrstu izmene. Naravno, skupljat ćemo potpise i ovde. Počinjemo akciju sutra u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Ali to nije akcija koja će traje jedan ili dva dana, to je akcija koja će da traje dok ne skupimo dovoljno potpisa da ovome zadrhti ruka. A zadrhtaćemo ruka sigurno. Jer najčvršća crta njegovog karaktera je patološki kukavičluk. Moramo iskoristiti tu činjenicu. On je takav kakav jeste, ali na našu veliku sreću, on je notorna kukavica. Neće smeti da to potpiše ukoliko dovoljan broj ljudi u Srbiji na artikulisan način, organizovano i sistematski izrazi svoje nezadovoljstvo i svoju nespremnost da podrže jedan takav korak. Narodna stranka će biti predvodnik toga. I da se ne razumemo pogrešno, nije Narodna stranka samo stranka koja se bavi Kosovom i nacionalnim temama. One su važne. Danas je Kosovo možda i najbitnije jer je pred nama taj moment njegovog potpisivanja, odnosno pred nama je taj njegov izbor koji će ga, ja sam uveren, koštati pozicije i vlasti i to mnogo brže nego što je ikada mogao da pomisli da hoće. I naravno, u Narodnu stranku stupaju ljudi koji se bave raznim stvarima, koji su stručni za razne stvari, koji imaju razne preokupacije. Narodna stranka je stranka koja ima jasno definisan politički program kako od ove zemlje
stvoriti jedno mnogo bolje i prosperitetnije mesto za život iz koga neće morati ljudi da odlaze trbukom za kruhom. Narodna stranka ima stručne ljude, Narodna stranka ima hrabre ljude, Narodna stranka ima one koji će sprovoditi i znati kako da sprovedu kvalitetnu drugačiju politiku od one koja se trenutno vodi. Ali, kao što je rekao Vlada, najvažnija razlika između Narodne stranke i stranke na vlasti su vrednosti kojima smo posvećeni. Od porodičnih do svih drugih. Vrednosti koje smatramo da su u ovoj zemlji danas ne sklonjene sa strane, nego se aktivno gaze i unižavaju zbog toga što ne možete imati zemlju u kojoj vladaju ovakvi na načine na koji vladaju, ne možete imati zemlju u kojoj je glavni televizijski program Parovi ili Farma, a da očekujete da vam deca odrastaju sa normalnim i zdravim pogledima na život. I onda ne treba da vas čudi ako uzmete i spakujete svoje stvari i odete negde, nećete verovati sa koliko ljudi. Sam samo u poslednjih mesec dana imao direktan kontakt preko Instagrama, koji mi kažu, ja se spremam da odem. Stvarno više ne mogu. Je li ima neke šanse da se ovo promeni? Ja kažem ljudima, ima šanse da se promeni. Ovo nije režim koji će trajati decenije. Ovo jeste diktatura. Ali ovo nije diktatura koja je postavljena na temeljima koji su trajni i koji su u stanju da izdrže ozbiljne pritiske. Mi smo imali diktaturu i pre 990. godine, ali to je bila jedna druga vrsta diktature, uređena, institucionalna. Čak je moglo da se govori i o nekim etičkim principima na bazi koje je funkcionisala. Ljudi su u nešto verovali, pogrešno ili ispravno, ali su ljudi u nešto verovali. To je bila diktatura državnog tipa, kakva postoji na nekim drugim mestima na svetu, ne znam, u Egiptu, stoji u Kini i tako dalje. E te takve vrste poredaka, one mogu da opstanu i mogu da podnesu velike izazove. Ali ovo je banditska diktatura. Ovo su banditi. Većina se cike se. Ovo su oni koji se rasprše onoga momenta kada vide da je došlo do kraja. A svemu dođe kraj. Nikome nije gorela da zove. Doći će kraj i ovoj diktaturi, na nama je da to bude ranije, a ne kasnije. Zbog toga da ne bi još 50.000, pa posle još 50, pa posle još 50 i već koliko desetina i stotina hiljada ljudi napustila zemlju. Od nas zavisi koliko ćemo brzo da ih oborimo. A njima dolazi kraj. I kada budete ovde razgovarali sa kolegama i sa prijateljima, sa komšijama, kažite im, ovome će doći kraj, jer svemu kraj dolazi. Razmisli šta će tada da se desi. Razmisli kako se ponašaš, šta će tada da se desi. A ono što sam apsolutno siguran je da će Narodna stranka biti deo prve sledeće vlasti u Srbiji. Koliko brzo, zavisi od nas, ali sasvim sigurno ćemo biti deo prve sledeće vlasti. A neće biti opraštanje. S tim što se nećemo bahato, bezobrazno i kriminalno svetiti bilo kome, već u okviru zakona koje ćemo doneti, ali i poštovati. Za razliku od mnogih naših prethodnika i vladati na način koji je u skladu sa principima koji su nas inicijalno okupili u teškom trenutku, ali na način na koji možemo da budemo sigurni da smo počeli dobro
i da smo se od početka oslonili na čestite, časne i sasvim sigurno hrabre ljude. Želim da vam još jednom čestitam na hrabrosti, na odvažnosti, na odlučnosti, da vam čestitam na izboru predsednika i ostatka rukovodstva i da izrazim nadu da ćemo se vrlo skoro ponovo videti u okviru akcije Jedan potpis menja sve, vaš potpis protiv Kosova u Ujedinjenim nacijama i mnogim drugim akcijama koje ćemo praviti kako ovde, tako i ostatku Srbije, do konačne pobede Narodne stranke, naših partnera u Savezu za Srbiju i jedne normalne, pristojne, poštene Srbije, Srbije koja želi da časno živi od svog rada. Hvala vam.